To je Bush za 4 godine finansirao te programe, a sad ovi naši bez velike komisije. Malo smo ih prestigli. Ovo je za koje proizvodnje vode? Proizvodnja? Ovo je ovdje stvarno proizvodnje ili samo proizvodnje? Nešto da vam se desi. Ne, ništa ne Žaljenje već malo pre, da. Ništa se ne brini. Idemo gorivo. A to znamo li? Evo, to je... Evo, to sad gori. A čekaj samo sekund, ali pokrećeš ga na... Akumulator 12 volti trenutno, a postojiću struju sa automobila crpi i proizvodi vodom. I možeš kako to mogu da zatvoriš sa ovom energijom, da oslobađaš ovdje da napraviš... Perpetualno delovanje može, ali ne može, ima mali gubitak. Ali nije jedina pointa u tome da kažem da on zameni osnovno gorivo. Nego mu je pointa da... Koliko energije oslobađa odnosno na koristu ko potroši? 20% su gubici, da, gubici su 20% teoretski, da. Teoretski gubici. To je nakon sunce, ti možeš uveče da napuniš nekakvu potpuno količinu energije da štiš. Bašta. Dakle, ne treba to energije nešto drugo nego za to. Mogli bi čak i na krovu i tome slično, ali već, da, na krovu automobila, baš tako. On bi mogu možda da nadomesti, ali ne znam u koje meri. Ne znam u koje meri ne može. To je meri voda. Neko njih neće sunce. Mi ćemo to proizvoditi sasvim dobro. Za najnužnije stvari. Može da stane čak i motor. Vodonik generator, autor Igor Ljubiković, Beograd.